Sredstva smo izvedeli iz sobstvenih izvora, što znači Crveni krst Pirot, a paketići su, pa znate šta već ide u novogodišnje paketiće, slatkiš i grickalice. Organizovali smo se za srpsku novu godinu. Pa čisto mislim da je trebalo da damo nam paketiće deci, eto malo da pomognemo i tu kategoriju dece, jer ipak su to, znamo, najugroženija kategorija ljudi.